Uvek sam se čudio zašto ovaj veseli dečiji svet ovde toliko liči na ovaj surovi, odrasli svet. Meni sve ovo liči na neke sprave za mučenje. Šta ste reći? Pa evo, recimo, klackalica. Pa to ti isto kao i u životu. Čas je gore, čas je dole. Bolje na visini nego u prašini, bolje na visini nego u prašini. Peva, ne zna, nesretnik, da je ovaj u prašini. On kontroliše situaciju. Znate, na klackalici, kao i u životu, je najvažnije održavati ravnotežu. A to je jako komplikovano, zato što nismo svi iste težine. A i tada kad su iste težine, opet je nečija guzica teža. To znači da si ti postojan, čvrst, nepokolebljiv. Ko si, bre, ti? Ja sam onaj u prašini.